poštovane odbornice, ja ću krenuti na ono što kolegice govori. Jutro sam dobio poštu od gradskog sekretara za kulturu i mogu i da vam dostavim gde je grad Beograd, gradska sekretara, to bi zbedio zajedno sa sekretarijatom za finansije grada 50% učešće koje treba grad Beograd da obezbedi zajedno i plaćanje PDV-a, a 50% znači ministarstva kulture. Tako da taj projekat rekonstrukcije muzeja vrednost preko 30 miliona dinara će gospodin Vlacić u toku, mislim, veoma brzo krenuti u fazu realizacije, već pripremu dokumentacije, javne nabavke, projekat je urađen i ja se nadam da će za par meseci već biti pokrenuti radovi, mi ćemo insistirati na tome, kao i, evo, želim bih da vam kažem još neke investicije koje su trenutno u Mlađanovcu. Neke su započele, neke su u fazi raspisivanja tendera za izvođače. Krenut ću prvo od republičkih, znači ulaganja. Naš jedini, u stvari nije jedini, ali most Gazela, zvani i trenutno je rekonstrukcija kolovozne trake, stubova, vrednost radova je oko 100 miliona dinara. Financijer su Putevi Srbije i izvođač je Ratko Mitrović. Mislim da sve informacije imate da će u narednih 60-90 dana radovi biti gotovi, sve u zavisnosti od problema koji se dešavaju, znači kako otklone jedan deo asfalta, onda dolazi novo snimanje terena i kako radovi te projektovani i rešavaju te problem. Zatim, na jednom drugom kraju, to je obale reke Luga, vidite sami da direkcija Srbije voda i tako sa firmom održavanje voda, tako iz Smederevske Palanke, rade uređivanje obala Luga, ja mislim da je vrednost preko 10 miliona dinara. Takođe sređujemo i meliorativne kanale koji se nalaze tu u blizini, već je nekoliko odrađeno, dobili smo dopis da ćemo dobiti još sredstava i da ćemo ceo taj neki naš plan koji smo njima predali, a koji ide i do 20 miliona, bit će odrađen do kraja godine. Zatim, rekao bih nekoliko projekata koji idu iz kancelarije za ulaganja, to je rekonstrukcija doma zdravlja, uspeli smo da sredimo svu dokumentaciju, da rešimo imovinu. Sada je u fazi pripreme dokumentacije i ja se nadam da će već na jesen krenuti raspisivanje sredstva za obezbeđenja, raspisivanje javne nabavke izvođača za potpuno rekonstrukciju doma zdravlja. Takođe, gerontološki centar je isto u tom projektu vrednost oko 100 miliona i znači te dve naše javne institucije biće renovirane i sveće. Ono što je važno, to je da je tehnička škola dobila jednom posle dve godine jednom kvalitetnom grada direktora, uspela je da skupi sve projekte, mi smo pomogli što se tiče tih nekih saglasnosti sekretarijata i blizu 40 miliona dobit će se sredstva od sekretarijata za obrazovanje grada Beograda za rekonstrukciju s kojim mislim u jednom delu i do gradnje tehničke škole. Ono što želimo još da kažemo kada su u pitanju javne ustanove, sada smo u fazi izgradnje dva projekta za nadogradnju i rekonstrukciju, dva naša obdaništa, znači ovog centralnog Tuga i obdaništa u Drapšinu. To sva sredstva, znači sve to renoviranje ići će iz gradskog sekretarijata za obrazovanje. Takođe, napomenuo bih i projekat sanacije i rekonstrukcije našeg muzeja, vrednosti to sam pomenuo 30 miliona. Ono što sam sa jutrošnjeg sastanka dobio, to je da će Putevi Srbije u narednih 6 meseci u našu opštinu za rekonstrukciju asfaltne mreže, a Putevi Srbije su nam svi magistralni putevima da gledaju Putevi Srbije, da ćemo dobiti blizu 160 miliona za rekonstrukciju i asfaltiranje, znači samo magistralni putevi. Takođe, kapitalni budžet grada Beograda bit će raspodeljen u narednih 10 dana i mi ćemo sa ovom odlukom konkurisati tog grada sve u zavisnosti koliko ćemo dobiti, znači za sanaciju nekategorisanih puteva i ulaganje u vodosnabdevanje. I odgovorio bih gospodinu Jeremiću što se tiče protivgradnih strelaca i svega toga što se desilo. Mi smo uspeli prvo da odradimo
jednu akciju posle tog incidenta koji se desio, a desilo se to, dobili ste svi izveštaj hidrometeorološkog zavoda koji je nadležan, znači, za funkcionisanje protivgradne mreže na teritoriji opštine Mladenovac. U jednom periodu, to je bilo pre nekoliko dana, usled gradonosnih oblaka došlo je do štete na voćnjacima u Duboni, negde oko 150 do 200 hektara. Mi smo preduzeli prve korake, a to je da smo formirali komisiju štaba za vanredne situacije, stručnu komisiju koja je obišla svi tih 150 hektara, obišla sve građane, znači koji imaju voće, po metodologiji onoj koja je zakonita, obradila sve to i pripremila na jedan veoma kvalitetan i brz način model koji opština Mladenovac je već predala gradu Beogradu kao jedinici lokalne samouprave koji po zakonu jedini ima mogućnost i obavezu za naknadu štete posle, znači, tih šteta posle grada. Ono što jutro sa sastanka mogu da kažem da je gradonačelnik to prihvatio i da će nam naredno, ja se ne znam koliko tačno nedeljama, već nadam se dobiti i sredstva, pošto smo potpuno dokumentaciju spremili i to možemo podeliti za sledeću skupštinu, a može i ranije svim odbornicima da vidite šta se radilo, kako se radilo i na koji način. Takođe ćete dobiti i model kako će ljudi biti obeštećeni. Što se tiče protivgradne zaštite, mi smo nasledili, znači, tu organizaciju koja je pripadala 2015. godine, je prešla u nadležnost Ministarstva unutrašnjih poslova i republičke, znači, pripadala je Ministarstvu republičkog Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što je po zakonu, a to je da jedinice lokalne samouprave mogli su samo da finansiraju protivgradnu zaštitu. Svi znate da po statutu grada Beograda mi nismo jedinica lokalne samouprave. Zatekli smo jedan dug iz 2016. i 2017. Uspostavili smo kontakt sa svim protivgradnim strelcima. Uspeli smo, naravno, dogovor i saradnju sa njima da ih okupimo u jedno udruženje. Preko konkursa poljoprivrede smo odradili i već su im sredstva isplaćena za 2017. godinu, a bit će uskoro i za 2016. Imali smo sastanke i sa rukovodijacima u Hidrometeorološkom zavodu i ušli smo sa njima u jedan dogovor i mnogo toga će biti jasnije. Ja želim da napravimo jedan izveštaj i da jednom za stvari da obavestimo prvo naše građane, naše proizvođače i sve vas u Skupštini, kakve su mogućnosti, kakve su naše oblasti koje su za sem, znači, voćem, da se nalazimo na jednom truskom području koje je predviđeno, znači, za gradonosne oblake. S druge strane, nalazi se jedan područje preletanja aviona, tako da ovo što se desilo u Duboni je jedan od uzroka da u tom trenutku je bio prelet aviona i, znači, kontrola letenja je stavila zabranu na ispaljivanje protivgradnih raketa sa teritorije Smedereva. Znači, zaduženi za taj oblast Dubone su bili, to ja mislim da ste i dobili izvešte hidrometeorološkog zavoda, strelci Smederevske Palanke, Smederevo, Velike Palanke. Tako da, prošle godine je grad zadesio to područje koje pripada Smederevu i gradonačelnica i saradnici su naši morali tako da ih obeštete. Mi ćemo ove godine to isto odraditi, ali želimo sa njima da uspostavimo saradnju preko udruženja voća regionalnog redara, da ljude moramo da edukujemo, da krenu jedan proces osiguranja svojih voćnjaka, jer slušali ste svi da su mnogobrojne opštine uložile dosta protivgradnu zaštitu i da ove godine nisu uspele da i pored dejstva one svoje protivgradne zaštite nisu uspele da sačuvaju svoje i useve, a i voćnjake. Takođe, što se tiče ulaganja još iz grada, ja očekujem da ćemo na jednoj od narednih skupština takođe raditi rebalans, očekujemo sva ova sredstva koje sam rekao koja će direktno biti transferisana na opštinu Mladenovac, pošto ćemo mi biti neko ko će na kraju potpisivati ugovore i kontrolisati rad kao što smo tada radili rekonstrukciju osnovne škole Sveti Sava. Eto, toliko, ja mislim da će uspeti
nekim godinama narednim da osim ovog okvirnog budžeta koji imamo 561 milion, da podignemo na veći nivo. Zahvalio bih se gospodinu Milanu Stanoviću na preporuci da trebamo da imamo više zaposlenih radnika, jer od njih 70% njihove znači, poreze ide, vraća se lokalnim samoupravama. Ja moram samo da kažem da svi radnici koji putuju za Beograd, sva ta sredstva od njihovih plata se vraćaju u onoj opštini na kojoj su njih prebivalište. Tako da mi po tom osnovu uopšte nismo uskraćeni. Opštine koje imaju ekodinara, to su Lazarevac i Obrenovac, imaju velika transferna sredstva preko sekretarijata za ekologiju i tu je već dugo godina leži njihov povećan budžet, oni ta sredstva troše po posebnim programima, znači mogu ih trošiti za razne namjene, ali mi se nalazimo u jednom drugom rangu. Uspeli smo da jednom dobrom organizacijom prvenstveno uprave da pokrenemo i da ove godine smo imali i suficit u budžetu, tako da smo ta sredstva iskoristili za investicije u infrastrukturi i vidite da, iako je vreme suše, naše javno komunalno preduzeće izvodi dve velike investicione radnje. Evo ja toliko, ako ima nekih pitanja,